Pa što je potpuno glupa. Da li ti slušaš sebe da ti govoriš da dok li će više da pričaš Slobodanu? Ja kažem da ne mogu što da... Ja ne mogu da slušam da za stolom, to. Na snimcima, sve. Ne moram baš i kad spavam u svom krevetu. To je... On nema nigde gde ona priča. Uštaju večeras da ti pričaš o njom. Ja sam to i malo pre rekla, ja sam to komentarisala. Sa mnom pričala 1000 puta, nikad ga pomenula nije. Evo, ja se svađam s njom kad god, mislim da nije upravo. Ja kažem, ja pričam o njemu, o događajima našim. I pričam da mi ljudi pričaju. Ne pričam ovako. Sam ušao nakon, ti si ušao nakon. Ali ja ne kažem ništa da ja vama treba da branim bilo šta. Ali ja ne možete ni mene da branite bilo šta. I potpuno je glupa. Da li ti slušaš sebe da ti govoriš da dok li će više da pričaš Slobodanu? Ja kažem da ne mogu što da... Ja ne mogu što da slušam za stolom, na snimcima, sve. Ne moram baš i kad spavam u svom krevetu. To je... On nema nigde gde ona priča. Uštaju večeras da ti pričaš o njom. Ja sam to i malo pre rekla, ja sam to komentarisala. Sa mnom pričala 1000 puta, nikad ga pomenula.